Pravo na repliku narodni poslanik Vjerica Radeta, izvolite. Pa na narodni poslanik Vladimir Orlić. Ova rasprava me za početak navodi na potrebu da pred javnošću kažem da mi srpski radikali zaista imamo milion razloga da budemo ponosni na svoju doslednost i na ono što radimo u politici. Mi smo od početka rekli poverenik ovakav kako je koncipiran državi Srbiji nije potreban. Vi ste nasledili poverenika i funkcijom i imenom i prezimenom i jedno i drugo ste nasljeđe prihvatili i potvrdili i tada vam je sve to bilo dobro. Ovo što smo malo pre čuli i potpuno je tačno ovo što je gospodin Martinović nabrajao ko je sve podnosio zahteve povereniku i kome je poverenik obezbeđivao te podatke. Pa ako postoji razlog koji je u prilog našoj tvrdnji da ovakva funkcija nema nikakvog smisla u državi Srbiji, onda je to upravo to. Što će nama poverenik, kogoda je u pitanju, koji će obezbeđivati podatke, prvo koji pitanje je koliko su to uopšte podaci od javnog značaja, pitanje čak i deo ovoga što ste vi govorili, gospodine Martinoviću, bez obzira šta ste želeli da se obratite gospođi Mandić, možda je bolje da se neke stvari ne iznose u javnost. Pre svega govorim u interesu države, to nam je valjda svima ovde glavni i osnovni interes. Pominjali ste to što se desilo Aleksandru Vučiću u Srebrenici i zašto nije reagovao poverenik. Neću tu naravno da se suprotstavljam, rekli ste evo pošto je sutra taj dan kada se u Potočarima obeležava taj zločin koji se tamo desio, evo ja sad pozivam sve narodne poslanike da bar sutra svi stavite ovaj beč koji mi nosimo gde piše u Srebrenici nije bilo genocida. To bi trebalo da uradi i poverenik i njegova kancelarija. Kažete, nisu vas naterali ovi iz Evrope da raspravljamo o ovim izveštajima, jer da mogu da vas nateraju, naterali bi vas da uvedete Rusiji sankcije. Hvala Bogu da to niste uradili i iskreno se nadamo da nikada nećete. Ali mi vas evo pozivamo već 3,5 godine da date diplomatski status Rusima u humanitarnom srpsko-ruskom centru u Nišu. Kažete da je neka rulja, ne neka, nego zaista jeste napala Vučića u Srebrenici, tada kada je bio, naravno prvo nije trebalo da ide, ali svakako to nije razlog da ga bilo ko napadne i ne možete očekivati da se o tome na bilo koji način izjasni taj Rodoljub Šabić, zato što je on, recimo, i vi to znate, gospodine Martinoviću, bio deo rulje koja je čekala Vojislava Šešelja kad su hteli da ga linčuju kada posle te petooktobarske revolucije ispred one tamo zgrade Skupštine. Dakle, takav neko ne može imati osjećaj za reagovanje ovo koje ste vi, o kojem ste vi govorili. Ali vi od decembra ili mi kako god, od decembra nemamo nikoga na ovoj funkciji, na funkciji tog poverenika. I sad ja pitam šta se čekalo od decembra do sada ako ova funkcija zaista treba? Mi tvrdimo da ne treba i ovo je prilika da lepo kažete nećemo više poverenika, neka to bude povod i ovaj izveštaj i ovaj prethodni poverenik kako god, jer dokazano je. Dakle, ako od decembra do sada, evo polovine jula, je moglo da se funkcioniše bez poverenika, onda valjda može i u buduće. Gospođa Mandić je ovde pokušala da kaže nešto vezano za ovaj izveštaj, ali postoji nešto, gospođo Mandić, što vi kao neko ko predstavlja taj izveštaj ili bilo ko, to govorimo i ministrima, vi ne možete sa poslanicima da razgovarate na neki, da kažem, svađalački način. Vi kažete, niste vi zastupnik Rodoljuba Šabića.
Niste, vi ste njegov blizak saradnik bili puno godina, bili njegov zamenik, ali ovi što vas sad kritikuju su vam omogućili da vi sad budete vršilac dužnosti faktički tog poverenika. Ali delo, kako kažete, lik i delo Rodoljuba Šabića, ne znam kakvo mu je, kakvo mu je delo, nešto ga nije pokazao, znamo mi njega mnogo godina, ali mi ovde imamo pravo da, kako vi kažete, napadamo, a mi kažemo da kritički govorimo o svakom čiji izveštaj ovde raspravljamo, mi smo Narodna skupština. Prosto naša nadležnost je i da kontrolišemo i da skrećemo pažnju i da kažemo kritički ono što mislimo da kažemo. I mi ne mislimo ništa lično protiv bilo koga od vas kad kažemo da ovaj poverenik ne treba da postoji. Pa ja mislim da se i vi s tim slažete. Šta je to državi Srbiji dobro urađeno zato što ne znam koliko godina imamo poverenika? Da li od toga građani Srbije bolje žive? Da li je neko ubrzao sudski spor ili upravni postupak zato što ste vi nešto reagovali? Da li se išta pozitivno desilo i jednom pojedinačno građaninu Srbije? Kaže kolega Martinović, nabraja tamo Fond za humanitarno pravo, transparentnost i tako dalje, sve te organizacije koje su poznate u Srbiji po antisrpskom delovanju. Dopalo se to nekome ili ne, ali jesu. I oni zaista tako i deluju. Znači, poverenik je radio za njih. A gde je u izveštaju to za koliko građana je radio poverenik? Znate, ako je poverenik radio u najvećem broju slučajeva za te organizacije, to je dokaz više da građanima, da državi Srbiji, da narodu u Srbiji takva funkcija ne treba. I to je, ponavljam, naš stav Srpske radikalne stranke od samog početka. Postoji samo jedna ta takozvana nezavisna institucija predviđena Ustavom, a sve ono što nas Ustav ne obavezuje, stvar je političke ocene i procene da li hoćemo, da li nećemo da imamo u Srbiji. A sve ove organizacije koje je gospodin Martinović nabrojao za koje ste vi kao poverenik radili, sve te organizacije, nevladine organizacije su te koje forsiraju postojanje vaše funkcije i ostalih takozvanih nezavisnih regulatornih tela. Predstavnici svih tih organizacija su bili kao deo tog konventa nacionalnog, zamislite, Nataša Kandić, deo nacionalnog konventa Evropske unije, koji su ovde sedeli, pred kojima su se ispovedali najviši državni funkcioneri. I tu je sad taj nesklad. Dakle, moraju ovi iz vlasti da kažu ili sve ovo, ili bar većina, ili ovo konkretno što jeste intencija Evropske unije, Srbiji ne treba i mi to nećemo. Kao što bez pardona funkcioneri Evropske unije ili pojedinačno država članova Evropske unije kažu džaba vam je, razapnite se, Srbija ne može u Evropsku uniju jer proširenja nema. Pa ajde, evo prilike, korak po korak, vi gospodo iz vlasti, da raskrstimo sa ovom funkcijom, da kažemo da nam poverenik više ne treba i da to bude vaš početak odbijanja naloga Evropskoj uniji. Hvala.